U savremenoj poljoprivrednoj proizvodnji zaštita useva je jedan od najvećih izazova. Svi smo svedoci velikih promena. Menja se klima, vremenski uslovi su nepredvidivi. Bolesti su sve otpornije. Veliki broj aktivnih materija se ukida i sve manje alternativnih rešenja. Da bi proizvođači sačuvali svoje useve, prinos, a i profit, neophodno im je nešto revolucionarno u zaštiti strnih žita. Rešenje koje stvari menja iz korena. Danas u našem poslu imaš samo jednu priliku da uradiš kako treba. U zadnjih par godina sve više i više zavisimo od vremenskih uslova. Nema pravila, nepredvidivi smo. To je konstanta borba sa prirodom. Duva vetar, pada kiša ili čim počnemo da prskamo, desi se neki pljusak, naiđu oblaci. Pa idealnog fungicida nema ako su vremenski uslovi nepovoljni. Pa nama treba nešto novo, inovativno i sigurno. Nešto novo, nešto revolucionarno, neki jak fungicid koji bi nam obezbedio dugotrajnu zaštitu naših useva. Pa san svakog poljoprivrednika je da što manje puta uđe u pšenicu ako može. Bilo bi dobro obezbediti sredstvo koje će dati zagarantovano zdravu biljku od početka porasta pa sve do momenta klasanja. I zato hemija koju primenjujemo mora biti kvalitetna, mora biti brza, mora biti efikasna da bi se te bolesti, štetočine ili korovi što pre zaustavili. Jako bi nam puno značilo da imamo fungicid, da možemo da imamo klizno vreme primene. Kada bi imao fungicid u koji sam siguran da će da zaštiti biljku maksimum, smeo bi da pomerim tretman. Za sad stvarno obećava i nadam se da će biti Reviker top u poljoprivredi u primjeni prvog tretmana. Ako bih vam rekao da postoji fungicid koji uspešno rešava sve najznačajnije bolesti pšenice i ječma, koji deluje brzo, a štiti dugo, koji leči biljku, ali joj pomaže i da savlada stres, i koji ne zavisi od vremenskih uslova. Bilo bi to rešenje za klasu iznad svih. A to je upravo Reviker. Reviker je nenadmašan u suzbijanju septorije i drugih bolesti strnih žita. Istovremeno, odlikuje se izuzetno dugotrajnim delovanjem, čak i do 6 nedelja. Ukoliko je došlo do infekcije, Reviker leči, deluje kurativno i može da zaustavi dalje širenje bolesti. Efikasan je na niskim temperaturama, otporan na UV zračenje i spiranje kišom. Reviker omogućava fleksibilnu primjenu, olakšava planiranje zaštite vaših useva, obezbeđuje zdrave biljke i samim tim postavlja temelje za visoke i stabilne prinose i profit. Ovo je fungicid za klasu iznad svih i predstavlja revoluciju u zaštiti žitarica. Sada je revolucija i u vašim rukama. Radili smo Reviker prvi put i rezultati su više nego dobri. Ove godine smo imali nezapamćene prinose koji su išli čak i preko 10 tona po hektaru. Mogu slobodno da kažem, pšenica jako dobro izgleda i u dobrom stanju i dobre prinose stvarujemo s obzirom kakva je teška godina bila. Reviker dolazi iz kompanije u kojoj mi imamo poverenje i čije preparate, ne samo fungicide i ostale, koristimo. I verujte mi da sve ono što sam očekivao Reviker je ispunio. Bio je brz, bio je efikasan i izuzetno je kvalitetno odradio svoj posao. Pravo rešenje za prvi tretman, a i za drugi tretman pšenice, jer snažno deluje, brzo deluje, nema rezistentnosti. Ako me pitate da vam opišem Reviker, ja bih samo rekao efikasan, efikasan, efikasan. Reviker je jedan sjajan fungicid i ja sam prezadovoljen. Nešto što smo od uvek čekali. Nešto što vam daje sigurnost, pouzdanost i manje brige. BASF. We create chemistry. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.